Ajde. Ajde, čekaj. Ajde. Ja sam sudac. Idemo. A meni Ja ću reći. 3, ali ispod prozora ovdje. 3, 2, 1, sad. Mogu li ja Maksa pobijedi? Povlačite ga, ej. Amo, Ergo! Uvedi si otiš. Hoćemo izvući ovo. Ček, stani. Vidimo izvući ovo. Čekaj. Malo im prostora, znaš, ono, dva... Daj da nas teretanu pa imamo. Ne moraš biti sudjelovati. Ti se malo približuješ, malo na hoćemo maknuti ovo. Jebe nas ovo, jebe. Ovdje mora biti lak, idi čak. Stavit ćemo ovu. Evo. Ne, još gore. Ajde. Lakat vam Ajde, mora daj sve napad. Halo. Neće. Diskvalifikacijama znači da morate pobiti ovo dvojici. Ajde. A, dobro, A šta su se napumpali? Ček. Ovamo ruka. Jebe me šta je pol metra veći od mene. Ne, vidiš, šta je tu. Sve. Ajde. Nisam ja nite bila ruka. Gdje je držiš? Jesi ti držao? Nego li? Ma evo ti. Ajde. Di ćemo držati? Evo, Evo ga, nema micanja ovdje. Ček, daš neko poravnat ono. Evo ga. A onda je ti uvati. Oni neki stoji. Je to u redu? Minus šta nije. Jelena, nakon ovog idemo raditi. Hajde da se vidi. Maksima već u polu. Ne bojim se o tebe. Halo, Ergo, tamo, Ergo, vraćaj. Ajde. Nikada. Ma ništa od njih, ajmo ja. Ma nema ništa to, nema. Ajmo Ne, on neće se vata zakus. A da, onda je Ante. Za razliku od njih, prejaki su nam. O, ja. Ajmo, Ergo, pomoćica, ajde. Ajde, Ergo. Saka Stallone, izjednači. Evo ga. Šta, nema? Šta ćemo? Pa mi ćeš ruku. Ništa. Evo ruke, evo ruke. Evo.